Goca Tržan, iskreno o potomstvu. Znam da ću da uspe, samo da vidimo kada će da uspe. Svi detalji dolaska Stinga u Beograd. Pinkova zvezdica Sergej Pajić snimio prvu pesmu. Zabavno je bilo, šalili smo se, zezali smo se. Ima i djevojčica, tu su i plesači. Anabela Atijas otvoreno o ćerki Luni. Premijera svakog radnog dana, tačno u 11 časova na Pinku.